Cijevo, kaš ti ti... Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako ti sami već sve po standardu. Znači KC ima za vas izazov da u roku od 5 sekundi zašnitate subscribe, like i zašnitate sve notifikacije. Idemo sad, 5, 4, 3, 2... Jedan, ko je uspio nek napiši hashtag jesam, hashtag Marko KC i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Pišite mi koliko je dobro actually novi brawler, koliko imate trofeja na novom brawleru, sve mi to pišite dolje u komentaru. Nemojte zaboraviti zašnitati follow na Instagramu i naravno imate dolje u opisu samog videa giveaway link, tako da ko želi sudjelovati može sudjelovati. I sve vam na giveawayu piše kako da učestvujete, a mi sad šnitri moji idemo u video. Ditri moji, evo se samo Brawl Starsu, znači danas, kao što možete vidjeti, kad se je na 18.375 trofeja. I rastemo sa trofejima, nenormalno, kad se je malo uzeo slobodnog vremena i odigrao malo par gameova sa Sproutom. I došli smo do 668 trofeja, točnije došli sam ja do 700, ali sam nastavio kasno igro i bio sam preumoran, promijenila se mapa, svašta nešto. I onda se desilo to da je kad se malo luzo, ali nema veze, pratit će to sve kad se, ako želite vidjeti kad se ja na puno trofeja sa Sproutom, pišite to dolje u komentaru. Sad ću vam kad se pokazati na leaderboardu da vidite koji sam po redu sa Sproutom, štitre moji, sedmi sam. Do jučer sam bio treći, ali eto, dečki su igrali, pa eto šta, desilo se, malo je kad se pao, ali kad će se vratiti. Uglavnom, to nije danas ni bitno, bitno je to da štitri moji, danas će kad se kupiti skin, točnije, da, kupiti, mislim, besplatni je skin u shopu, da se počastimo malo na 18.000 trofeja što smo došli, znate i sami po standardu kad da to uvijek radi. Uvijek nešto napravim za 1000 trofeja. Sad ćemo kupiti štitri moji ovaj skin za M, zato što sam htio taj skin za M. I evo ga štitri moji. Ohoj. Ne lažem, jedva čekam da igramo M. Znate da je kad se najjača M. A nisam je dugo igrao. Bio sam na 700 trofeja s njom. Ali, eto, prestao sam igrat, nije mi se baš nešto svidlo. Pa ko to igra M? Vidi ovo sve nešto s Shelly igraju. Dobro. Dobro. Dobro, ne mogu se smije. Ne smijem se fajta s njom. Dobro. Šta je, dečki? A, šta je? A, u što ovaj puca? Dobro. Dobro, sad ću i ovu. Okej, ovaj bi mogu uzeti poušen, morat ćemo pobjeći od njega. Uzet će potion, dobro, nema nikog. Da, iće na mene, šnitri moji. Okej, on želi na mene. Jo, vid budale što je napravio. Aaaa, šta je sad? Šta je? Šta je mišu mali? Dobro, uspjeli smo nju ubit. Aj, joj. Ne, kliknuo sam slučajno na drugi ekran. Dobre, tu smo. Dobro, i ovo smo uzeli. Čekaj, neko je uzeo potion. Koliko sam ih zapravo ubio? Joj, pa ja sam njih sve skoro ubio sam. Joj, vidi. Dobro. Šta radi oni? Šta radi ona? Dobro, kad se će tu? Dobro. Sad će tu kad se riješiti. Situaciju ćemo riješiti ovako. Ne! Mislim da smo se zeznali sada. Dobro, morat ćemo povući. Povlačenje. Okej, evo nas. Ponovo nas, evo nas, znači... Dobro, neće. Okej. To je to, znači... Ja sam lijepo rekao da sam najjača M, znači nema jače M šnitri moji. Hashtag winning, razumijete, napišite hashtag winning. Ajde da vas vidim koliko vas ima u komentaru. Znači da je KC najjače. Pa nema jače KC-a od, znači jače M's od KC-a. Mislim da je ti next to, to bi on bi rekao, pa ja sam najjača, ali on je, meni, on ne zna sam šta priča šnitri moji. On ne zna sam šta priča, njemu ni dobro, jel tako? Mislim, 100% se slažete sa time. Sad je vrijeme da dokažemo da smo najbolji i u Brawl Ballu. Dobro. Okej, ovo smo tu. Ovo je realno najlakše bilo. Ovo je bilo toliko lagano. Ja sam tu njih klirao.
Znači, to je bilo špricanje, znači, da ti miša malenog, eto. Znači, evo, znamo šta radite, legende, ne morate ništa. E, sad ste nadrljali. E, sad ste ga nadrljali. Okej. Okay. Jel može još jedan game? A ovaj Brawl Ball je bio toliko easy game, štitri moji, da smo morali još jedan game u Brawl Ballu. Znači pre easy je bio. Znači ja ne vjerujem. Dobro. Njo, ovaj će se zahvalit. Vidio ovu budalu malu. Njo. Izgorio ti meni. Evo ga, ovog smo. Dobro. Dobro. Ja ću sam reći da sam ja najjači. Znači, a zašto sam to napravio? Dobro. Ulta. Ne. Dobro, neće, dobro je. Ou, koliko sam mi zabio gol. Pa ja se sam sebi čudim koliko sam dobar. Ja ne vjerujem, actually, ja... pa svašta tu nešto, ja ne vjerujem, ali dobro je. Šta radi, kace? De? Dobro, on je umro, ja ne znam šta on radi. On misli, je li on dobar, ljudi? Je li on dobar? Dobro, i ovo smo... Dobro. A ništa! Šta je ovo? Taj, si na mene! Na mene, ova bi ih. Znači, beja ih, znači, uništava ih. Čekaj, ja još da dobijem ultos, točni super, kad dobijem. Ja mislim da oni neće ništa, opet ćemo pobijeti lagano. Dobro. Ha! A nije htio ultat, frajer. Dobro. Okej, ovaj će se ultat. Bježi on. Dobre. Ajde, de, umri! Tu, zapalio sam ga. Mišu mali. I ovaj isto ne zna šta radi. Jo, ja sam i sesavi slovo. Sve, koliko je MZ jaka na ovoj mapi, ja ne vjerujem. Inači, ja ne vjerujem. Dobro. Dobro. Jednostavno, GG šnitre moji, GG! Opet sam star player! Ja se sam sebi čudi koliko sam dobar. Aaaa, mama! Joj, da mama me ne vidi kako ja dobro igram, pa ona bi rekla svano, bravo sine. Tako što radim. Realno moramo se pokazati u GM grabu, jer u GM grabu dokazujete zapravo koliko strpljenja vi imate. Ha, šalim se. Ha, oni nemaju života. Kamo li išta. Ju. Sad će kac je tu. Sam pulok. Suoč kac je pulok. Šta je mišu mali? Šta je mišu? Dobre, držimo se, to je bitno. Okej, ova će ići tu. Neće, oće. Okej, ona će umret. Dobro. Uzet ćemo joj i ovo. Uzet ćemo i ovu. O, oćemo. Ha, umrla je. Dobre, idemo ovu taru tu pošnitat. Ne može proći, ne smije proći. Ne smije proći ni ova. Ne. Ne. Ne! Pa de ubite u šta radi, baci taver. Jao ljudi, šta oni rade? Pa oni ništa ne rade. Ja sve sam moram. Ova budala. Evo nam, sve smo pokupili. On će se sad zaletavat. Ha, ja ću samo i držat na distanci.
Dobro, povuci se Kacije. Povuci, povuci. Povuci i života nemate. Lagano, 14:2, znači tu smo ih. Jel ja moram dalje govoriti šta šnitri moj da sam najjači? Pogledajte, star player odmah. Znači nema lakših gemova kad igrate sa Kacijom. E, skoro smo na 600 već sa njom, pa ja neću ni igrati ovo. Če ova igrica je pre slaba za mene, ja sam prejak za nju. Ja se nadam da ste uživali šnitri moj u ovom videu. Nemojte se zaboraviti za šnitat like, subscribe i mi se vidimo u sljedećemu. Do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav.